Voditelj Milan Milošević je ovog petka ušao u zatruku kako bi se za drugarima pokletao one najzanimljivije klipove. Naredni klip koji su za drugari pokletali bio je vezan za dramu Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole. On je ušao dopao mi se na prvi pogled i desilo se to što se dogodilo, bila je ta igrica sa Macom i ono što me najviše kupilo je to da je Zola bio sa mnom iz koristi. Ja s njim vidim veliki potencijal za sve, za vezu i sve, žao mi je što niste pustili klip od početka. Odvrtno izgledam kao neka prostakuša, defektna osoba, u faci se deformišem. On najgore izvlači iz mene kao neki vampir, rasplakala sam se sada jer sam besna, a posle šutirala onog i tada je trebalo da mi bude jasno da mu nikada ništa nije bilo bitno, pričala je Miljana pa nastavila. Sa mnom je bio jer je bio diskvalifikovan, on da voli sebe ne bi radio stvari koje je radio. On je propalitet, njemu se život svodi na kocku, ja sam kada smo se to radili mrzela samu sebe. Mislim da je moja majka sada ponosna i da će ga prihvatiti kada vidi kako se ponaša prema meni. Žao mi je što sam sada kao devojke koje sam omalovažavala. Živela sam 2 godine u zabludi, svi znaju da sam ga volela i sve što sam mogla ja sam dala zbog tog odnosa. Pre toga smo bili savršena porodica, samo ja znam koliko sam suza prolila, on mene nikada nije volio, žao mi je što sam živela u zabludi, rekla je kroz plač Kulićeva.